Kada kažemo Švajcarska, prva asocijacija nam je sigurnost i stabilnost. Švajcarska je poznata kao zemlja najbolje čokolade, satova i bankarstva. Porodica Veljanović je svoje bogatstvo čuvala u švajcarskoj banci, a danas, kako tvrde, oni su opljačkani. Kako je došlo do toga i da li je moguće da se to desi u jednoj tako uređenoj zemlji, pitaćemo naše goste. Izvolite, gospođa Ana Veljanović i Srđan Veljanović su danas sa nama u studiju. Poštovanje, prvo hvala vam na prilici da uopšte ispričamo svoju priču, da na bar taj neki način pokušamo da dopremo i do ljudi, da tražimo pomoć, pošto, nažalost, pravosudni sistem Švajcarske čini nam se, sumnjamo, ne ide u našu korist. Više štiti banku, a... Možemo li da počnemo priču iz početka? Može. Kako je počeo, gospodine, vaš radni vek? Gde ste sticali to bogatstvo i na koji način? Možemo li da počnemo sa tom temom? Može, naravno. To sve dešavalo u vreme kad je Jugoslavija od 91. kad je krenulo ono da, kako da kažem, Jugoslavija da puca. Mi smo 1991. ja i moj brat i otac krenuli za Rusiju da radimo. Otac mi je tad radio u General Exportu, a ja i moj brat smo otišli prosto da se sakrijemo od rata, od svega toga. Nismo ni očekivali da ćemo da krenemo da radimo u građevini. Počelo je, znači, 1991. krenuli smo, otvorili smo firmu, znači, radio sam 1992. 1993. u Sočiju, firmi Jedinstvo. Posle toga smo krenuli, pozvali me otac da krenem da radim u njegovoj privatnoj firmi, da radim kao šef gradilište. Ja sam to prihvatio i krenuli smo. Ta firma je takođe bila u Sočiju ili... Ne, u Moskvi. U Moskvi, jasno. U Moskvi. Radili smo, znači, ja sam bio tamo sve do 97. godine. Da skratim priču, znači, sve smo radili, znači, čak i od fizičkih radova, da ne pričam sad, detalje u građevini. I 2000. godine otvaramo račun. U stvari to otac organizuje, otvara račun meni, bratu i njemu. A gde otvara račun? U Švajcarskoj, u Cirihu. Na koji način? Tako što vi idete u Švajcarskoj ili... Ne, on to organizuje i za nas troje, za sve nas. I dolazi menadžer banke kod vas? Dolazi menadžer banke kod nas i u firmu i otvara nam svima račun gde smo mi svi to potpisali i... To otvorili po 800.000 dolara, svako. Položili se, znači, na račun 800.000 dolara. Jeste. Šta se dešava dalje? Hoćete vi da nam kažete? Ja najbolje da prepustim mojoj suprugi, pošto ona to... ja sam emotivno vezan za tu priču i mogu i mnogo toga da propustim i da ne kažem. Da. Izvolite, gospođo, recite nam. Znači, rekli smo 19.6.2000. mi imamo ovde formular gde Srđan Veljanović otvara račun zajedno, otvara i brat za sebe i otac za sebe, znači svako za sebe. To su tri zasebna računa. Tri zasebna računa, nemaju veze, niko nije ovlašćen po ničijem računu. Polažu po 800.000 dolara, jer je toliko bilo kad su podelili taj 1% i rečeno je deli se na tri dela. Postoji ovde, vidite kolika je dokumentacija, postoji dokument iz banke gde tačno i piše da su njih trojica suvlasnici te iste firme i da svako od njih otvara za sebe račun. Čak piše na jednom mestu da su rekli, prijavili da će otprilike od građevine godišnje imati 1 do 2 miliona priliva novca. Konkretno moj suprug ovde se odlučuje na manje rizično ulaganje novca. I to je, znači ovo sve
gde je otvaranje, to je sve njegovo, njegovi potpisi, to je veštačeno znači, u policiji. Znači, rekli ste, 19.6.2000. Polažete 800.000, je li tako? Tako je, tako. To je veoma velika cifra i u narednim godinama to je oko 1 do 2 godišnje. Trebalo, tako je prijavljeno da će da leže od građevine, jer oni su radili ogromne krupne poslove, znači kad se podeli na svakoga, svako od njih otprilike 1 do 2, to su se, tako su banci objasnili, tako banka je napisala u formularu. Kako je došlo do toga da vi mislite da imate milione u banci i do toga da danas jedva preživljavate i krpite kraj s krajem? Pa znači suprug je firme radila, imala je ogromne poslove, naravno otac, brat i on i suprug Srđan Veljanović su podelili, svako ima neko svoje zaduženje. Definitivno je otac bio taj koji je nalazio poslove, organizovao, koji je već bio pre toga u Rusiji i stekao je neko ime, to ne može niko da ospori. Brat se pojavio, više bio u kancelariji, radio je taj neki uz oca neki deo posla oko ugovora i svega. Srđan je bio operativac, znači večito na terenu. Terenac, operativac. I firma je imala i po 100-200 zaposlenih kad se rade veliki poslovi, imali ste knjigovodstvo, imali ste sve. Znači, i šta se dešavalo? Novac se delio na tri dela, jedan mali deo svakome je ostajao, ja kažem mali deo, neki deo je ostajao na drugom računu, u drugoj zemlji, da, od čega može da se živi. Znači, mi ste koristili taj račun za životne potrebe. Jeste, za životne potrebe. On je vrlo skroman, on se nikad nije vozio biznis klasom, živeo je fino, ali nije to bilo ništa da se sad nešto luksuzirao, nije to znači, bilo ogroman. Znači nije se dirao taj novac na šta je račun u švajcarskoj banci? Ne, on je već 2002. bio operisan prvi put od srca, on je znao da neće moći još dugo da radi i baš zbog toga je nije mu padalo na pamet dok ne dođe vreme za penziju da taj novac uopšte dira. Međutim, niti ga je ko kontaktirao iz banke, niti on išao u banku, međutim, otac je to govorio kako on to sve drži pod kontrolom. Naravno, ja iskreno sad evo otvoreno mogu pred svima da kažem da se čak ga i grdim i ljutim se koliko puta na njega i kažem kako si mogao da ne pitaš, da ne odeš u banku, on kaže, ali ja sam verovao ocu, bratu, znate, kome da verujem ako neću majci. Najbližima, majci nisam, i nije mi palo na pamet da može ikada bude nekakav problem, jer svako je imao svoje, svi smo radili, toliko se zarađivalo da je bilo, znate, ono, i za druge, a kamoli za porodicu. Čak je on u jednom momentu pitao šta ćemo sa majkom, da li da se deli na 4 dela, otac je rekao, ne, majka je moja briga, sve ide na 3 dela. Tako je. Oni su krenuli da se već oko posla, on je počeo da shvata, prestali su da mu uplaćaju taj novac koji su mu uplaćivali 2007. 2008. za svakodnevni život, jer je on već ponovo postao bolestan, pritisak, krvario na nos, išli smo na pregled, rečeno je da će morati ponovo operacija, da li će preživjeti, neće i tako dalje. Oni prestaju da mu uplaćuju bilo kakav novac, bilo kakvu zaradu. A vi dalje radite? A on ja radi. Dalje radim, ali on i dalje ne radi. Ide mi ni plata, krene, čak nije. I tu krenu polako, već svađe i sve. On traži taj svoj novac i traži račun i traži sve, međutim oni to ba da se prvo operišeš, ne, pa ćemo lako posle. On se operisao, hvala Bogu, odlučili smo se za Ameriku, čak je, mu je trebao i bypass, jer je imao zakrčenje glavne aorte 85%, kažu da je došao u zadnji čas. Hvala Bogu, oporavio se, vratio se kući, saznao je čak za neke tužbe iza leđa, hteli su da mu otmu stan. Čak je ovde sudija donela presudu, a spor nije postojao da je navodno stari. Jeste li iz tog razloga što je došlo do porodične svađe rešili da proverite vaš račun u banci u Švajcarskoj? Upravo i zbog toga što je odlučio da ide u penziju. Ne može više da radi. Mora da vidi na neki način da nešto negde on sad samostalno, on je rekao ja hoću da izađem iz porodične firme. Neću više da radim sa vama, uzet ću svoj novac, idem u penziju i vidjet ću šta ću da radim.
treba deca da se školuju, stari je 26, ovaj mlađi je sad napunio 18, školovanje i tako dalje. Odlazimo za Švajcarsku 2009. To je prvi put. Prvi put, da. Prvi put. Nakon otvaranja računa ste bili, 2009. godine. Tako je, prvi put ulazimo u Clariden banku u kojoj je otac prvo samo sebi bio otvorio račun. Oni su bili, čak i to imam papir, grupacija Credit Suisse-a, tako da je bila baza jedna. Kasnije je to sve prešlo u Credit Suisse, Clariden je nestao zbog raznih isto mahinacija koje su pravili, bili su ugašeni. Isti sistem da je mogo da se vidi odmah klijent. Oni nas obaveštavaju da nemaju pojma ko je on, da on nema račun, niti je ikad imao. Jeste li vi prikazali svoje dokumenta? Nismo imali ništa, jer otac je odbio da da bilo šta. Jer otac je držao u kancelariju, u knjigovodstvu, sve. Rekao sam da sam izgubio račun. Čak i diplomu njegovog fakulteta nije hteo da mu da do dana današnjeg. I mi sad zbunjeni šta da radimo, ali mi kažemo, ok, izgubio je sve. Evo čovjek je došao lično, evo pasoš, evo sve, kažite nam koja je procedura, razumem da sad nećete možda odmah da mi kažete sve, ali ajmo da mora da postoji neka procedura, vi imate račune iz 1800 i neke, pa dođe neki naslednik, pa se legitimiše, pa se nešto odradi, pa dobije novac. Kaže, idite kod ombudsmana, ako on nije bio u banci toliko dugo, račun je onda uspava, naći ćete ga tamo. Ja imam pismo gde se obraćamo ombudsmanu, gde objašnjavamo da je sa ocem, bratom otvorio račun, da su položili 800.000 dolara. Kod ombudsmana imamo fajlovu liku, jer smo se stalno obraćali. Međutim, čovek nas zove ili da dođemo ili da nam pošalje poštom, da ima odgovor, ali ne može da kaže telefonom, to je poverljivo. Mi nestrpljivi, misleći da je našo čovek račun, jer čovek zna da nije bio u banci, znači mora da je uspavan. Ko je smeo da radi sa računom čoveka koji nikad nije bio Jesu u banci? Jesu li oni našli vaš račun? Ombudsman ne, jer račun nije bio uspavan. I onda je rekao, ali ja kaže nemam pristup aktivnim računima. Vi morate, šta ćete, ja kažem, ali recite mi šta da radim, pare su u Švajcarskoj. 500 banak. Znate, on kaže, slušajte, pišite bankama, u banci u kojoj imate račun, oni moraju da vam odgovore. Znači, jednostavno ne mogu to da sakriju od vas. I vi ste redom išli od banke do banke, pisali mailove, šta ste radili? Ne, mi smo se onda pokušali preko nekih advokata da saznamo, od toga nije bilo ništa. Nastavili smo preko ombudsmana, preko nekih organizacija, žalili smo se FINMI, na sve moguće načine. Da u jednom momentu mi malo zastajemo, najiskrenije, misleći čak da je možda on na neki način prevaren od strane porodice i da je možda, u banci su nas ubedili u Claridenu, u toj prvoj banci, da je ako otac ima tu račun, a i oni su otvorili, da može da se desi da je otac, kao znate ono u firmi, stavio sebe gore i dok je živ ne može niko da pipa ništa. I onda mi kako smo... A da li se to desilo? Ne. I onda koliko smo mi kucali na tako sva vrata i tražili, a znate, radite to u Švajcarskoj, gde mislite da ako ste ostavili cent, da će to da vas čeka sigurno, vašeg naslednika, ne samo vas. Mi se nekako pogubljeni vraćamo kući, išli smo više puta, pokušavali sa ombudsmanom, pokušavali... iskreno nalazili neke menadžere samo da se raspitamo kako sistem funkcioniše, kako se to radi, kako i tako dalje. Svi su u šoku, jednostavno ne znaju šta da nam kažu. 2014. mi onda konkretno ombudsman nam kaže, obratite se Credit Suisse-u, jedno pitanje neka bude da li možda ispod mog oca na tom i tom računu u Claridenu imam i ja račun, da li je možda ta vrsta računa, family office računa, ili zasebno pitanje, isto imam taj mail ovde, da li ja u vašoj banci imam račun? I onda oni moraju da vam... To je već 2014. godine, tako? To je 5 godina nakon vašeg prvog odlaska u Švajcarsku. Jest.
Oni nama na to odgovaraju, idite kod ombudsmana. Mi kažemo opet ne, kod ombudsmana. Da, mi kažemo ne, mi smo bili kod, sve ima mailova. Znači, ne, mi smo bili kod ombudsmana, ona se uputio na banku. Kaže, dobro, a i onda supru kaže, znam da je verovatno potrebna procedura, kažite, sutra ću doći lično sa pasošem da se identifikujem, da obnovimo sve to, da dobijem svoje papire nazad. A ombudsman nam inače objašnjava da je najnormalnija stvar i znamo šta se dešavalo, nažalost, i sa Jevrejima i sa raznim porodicama, da su gubili papire, da je to nestajalo u ratu, ljudi mogu to da obnove, dođu, identifikuju se i vi imate pravo da izgubite i pasoš i ličnu kartu i nije to ništa. Da li vi 2014. godine saznajete da imate račun u toj banci? Ne, ne. Oni na to nam odgovaraju, dajte nam broj računa. A mi govorimo da nemamo. Da smo izgubili svu dokumentaciju. Da pitamo, je li ombudsman rekao mora da vam odgovore. Ako imate, mora da vam odgovore. Jel čak i vaše pare su jednake vašoj dokumentaciji. Vi ste vlasnik i para i dokumentacije, to ne može niko da vam ne da ili da vam uzme. To je vaše dokumentacija i pare izjednačeno. Mi opet bukvalno jadni, očajni, ne znamo šta da radimo. Tako nešto kao preživotarite, preživljavate, razmišljate, borite, oni ga tuže za sve i svašta, će sve da mu uzmu, porodica, mi se skoncentrisali više na to da ne ostanemo na ulici. Čak je bila sumnja da su me prevarili, da su mi uopšte i dali taj novac. To su mi u banci ubeđivali, to ga je pravnik banke Aleksandar Šel ubeđivao da je čak, pa možda vas je otac kaže i prevario, znate. A kako je moguće da vas prevari ako ste vi lično otvorili taj račun i vi lično postavili 800.000? Shvatate li tu potpunu nebulozu, razumete? Razumete, to će vas nešto ubedi. To je neverovatno. Godinama vas lažu. 2019. on sad kreće sa sinom, stariji sin je stasao. Pre toga celu godinu se bavio dokumentacijom, zakonom švajcarske, bankarstvom, ulogom menadžera, ustavom švajcarske. Godinu dana je dete učilo. Bukvalno se samo time bavilo. Da bi 2019. januara 16. krenuo u pohod na Credit Suisse, uporno, znači ulazio u banku gotovo svakog meseca, njih dvojica ulaze 16. 17. januara, i kažu, gospodo, ja ovde imam pare, hoću svoj novac, izvolite pasoš, izgubio sam dokumenta, recite mi koja je procedura, da mi to prođemo. Neko se pojavi, ali pošto oni sede po sat, dva i odbijaju da odu kući, suprug im kaže, zovite policiju i sin, zovite slobodno, mi bi voleli da vi zovete, jer ja izjavljam da ja imam ovde novac. Da ja imam zapisnik. Vas su savjetovali da odete u banku i da kažete ja ne idem odavde dok ne uzmem svoje pare ili dok nemam uvid u svoj račun. Naravno, ne, to je sin došao svojim, da kažem, sami, istraživanjem da. Kako da bi trebalo, šta treba da se uradi. Šta oni moraju, a šta mogu da izbegavaju. Znači, i onda smo definitivno shvatili da pošto nas trpe, znate, vi dođete nekome, izvinite da vi ste menadžer banke ili direktor banke, i da ja dođem kod vas i histerišem i kažem dajte mi moj novac, ja imam račun, ja imam sve. Prvo, vi biste mi rekli, ukucali biste i rekli ste, gospodine, šta hoćete? Vi ste zatvorili račun i nemate zvali s nama više ništa. Ovdje. Molim vas, policija, oterajte ga, deportujte ga, tužite ga, razumete? Ne, oni ne govore da je zatvorio, nego govore, ja imam sve čak i snimljeno, da ne znaju ko je on i da nikad nije imao račun. Odlazimo, vraćamo se. Jedan od zadnjih razgovora pre odlaska u policiju je bio sa šefom obezbeđenja, inače i direktorom forenzičkog tima, gospodinom Orstom, koji po hiljaditi put piše kao naš neki zahtev. Šta se desilo, izvinite što vas prekidam, šta se desilo kada ste vi ušli u banku i seli, čekali da vam kažu da li imate račun ili ne, baš u toj banci, koji ste tvrdili da imate račun? Šta se u tom momentu dešava? Prvo uznemirenje, ignorisanje, onda se na kraju pojavio menadžer,
Jakub Vanek, koji navodno je proverio u računu i sistemu, i Srđan Veljanović nikada nije imao račun u Credit Suisse. Da me nema, ne a nikad ga nije ni imao. Tako da on ne može da mu pomogne. Prijatno doviđenje. I vi odlazite iz banke u tom? Ne, oni ostaju i sede i nema veze. I dođu i sutra i opet prave scene. I sad oni ne zovu policiju, oni čekaju da zovu policiju, ali oni ne zovu policiju, nego zašto? Trpe. A zašto trpe? Što bi ja vas trpela ako... Ako vi ometate nečiji rad i tu sedite... Šta vi hoćete? Molim vas. Napolje, policija tužila bi vas. Rekla bi, ova osoba mene uznemirava, nikad nije, ali oni, mi smo pisali molbe januara, februara, marta, aprila 2019. Da li sam ikad imao bilo kakav račun u vašoj banci, izgubio sam sve, hoću da obnovim svoj CIF, koja je procedura. Nijednom nisu odgovorili pismeno. I imam snimak gde on zove Jakuba Vaneka i kaže, on kaže, nema vas, niste nikad imali. Suprug mu kaže, Jakube, napiši, daj mi napismeno da nikad nisam imao račun. Tako. I nema, nećeš me videti više. Da li on tada piše da... Ne, nije me nikad ne. Napisao. Znači, 1000 mailova. Zašto mi se ne javljate? Jakube, molim vas, odgovorite. Onda usmeno se... je govorio da me... Usmeno je govorio. Usmeno je Aleksandar Šel, pravnik, govorio da ga nikad nije video. Priznali su da otac i brat imaju, ali što isto nisu smeli po zakonu, ali da njega nikad nije bilo. Mi nekim kanalima i kopanjem i tako dalje... Šta je još isto bitno, sin govori Aleksandru Šelu, pravniku Credit Suisse-a, vodite računa šta govorite i šta odgovarate, jer nikad ne znate da li ćemo doći do broja računa, a šta ćete onda? Ne odgovaraju ni na to. Onda smo mi pisali pisma, pa smo pisali direktoru banke. Pa da li ste vi došli do broja računa? Mi smo onda došli aprila do broja računa. 2019. Preko 19 godina kasnije, tako? Da, preko nekih svojih neverovatnih kanala. Kakvi su to kanali? Pa privatni, neki porodični. Neko je imao, neko je uspeo krišom davno da prepiše neke brojeve računa. Ne bi da kažem. Jasno. Ne bi tu osobu da izložim problemima, ali nije ni ta osoba znala koji je čiji račun, samo je imala zapisano. Dobijamo ta tri broja računa i opet odlaze u banku aprila, suprug i sin, neće niko da siđe. Isto opet ne zovu policiju. Ne teraju ih, nego kao sedite tu. Međutim, suprug počinje da pravi scene u smislu da viče, da kaže ja hoću svoje pare, položio sam, ja sam krvavo radio, dosta mi je, vraćajte mi, 20 godina vi vrtite, zarađujete, menadžer dobija platu, a ja ništa. Hoću svoj novac. Hoću na kraju da povučem, neću da sarađujem više sa vama. Hoću moj novac, dajte mi stanje na računu. Dolazi Valentin Zupanin, koji je direktor wealth managementa, koji uzima ta tri papira i kaže, ova prva dva nisu vaša, treći, navodno priča na telefon, treći ne znam čiji je, ali je zatvoren, ali ne znam čiji je. Suprug i sin silaze u klasičnu Credit Suisse banku sa šalterima. Daju taj račun koji on navodno kao direktor wealth managementa ne zna čiji je. Daju taj broj i suprugov pasoš. Oni kažu, jeste gospodine, vaš je račun, samo ste ga zatvorili februara 2009. Čovek hoće da se sruši. Znači, čovek hoće da se sruši. A vi ga niste zatvorili? A nisam. Ne, potpis ne, falsifikovan. Znači, dobro, treba da dođemo do toga. Da. Mi njemu pišemo da nam do sutra, do 12, odgovori da li je taj račun njegov ili nije. Iako sad znamo da jeste. Hoćemo zvanično odgovor. Hoćete potvrdu.
On ćuti, ćuti, rekao je do podneva. Posle podneva šaljemo mu mail da idemo u policiju, onda je poslao da je račun njegov, ali da je on zatvorio. Naravno, mi u potpunom šoku. Opet kreće invazija na banku. To je pismeno. To je dao pismeno, da. Tražimo sastanke. Znači, nismo, ne da nisam imala nameru da ne bi prijavila zločin, nego mi je bilo najlogičnije da prvo se ide u banku. Ja sam mislila ući će u banku i reći, ljudi, pa mi smo pokradeni. On nije zatvorio taj račun, neko je ukrao pare. I vi očekujete da će neko da se zabezekne, da će da bude fin i da će da kaže, ajmo gospodo, ja nisam očekivala da niko odmah baci nikakve pare na sto. Ali sam očekivala da ljudi kažu, ok, ajmo za nedelju dana sastanak, ponesite vi šta sve imate da dokažete da niste bili u banci. A onda ćemo da veštačimo potpis, oni imaju čitav forenzički tim u banci. Kako ste dokazali da vi niste zatvorili račun i da vi niste ubili banci? Mi smo imali pasoš koji pokazuje da on ni tog meseca, ni meseca dva, tri pre, ni 10 godina pre nije bio u Cirihu, ni mesec, dva posle nije bio u Cirihu. Odmah je video po potpisu da je falsifikovan, da potpis nije njegov, da to nema šta veze. Šta se dešava u momentu kada vi tvrdite da potpis nije vaš? Dobijamo od gospođe Vere Schreiber, pravnika, glavnog pravnika Credit Suisse-a, takođe pismo gde ona kaže, gospodine Veljanoviću, ja sam to ovde negde, ali kažem, kogod bude želeo da me optuži da govorim neistinu, ja imam svaki papir, gde ona tvrdi da je, kaže, gospodine Veljanoviću, vi ste lično bili u banci, vi ste podigli svu svoju poštu, potpisali ste priznanicu, to je taj falsifikovani potpis, naložili ste da se prodaju sve akcije, naložili ste da se razmeni valuta, pošto je bilo više računa za različite radili su na različitim berzama, znači koliko su oni radili i zarađivali, to je puna torba. Vi ste bili. Mi kažemo, ali gospodo, pokazujemo pasoš. Tražimo sastanak, pokazujemo pasoš. Čovek plače i govori, nisam bio, ja ne mogu da preletim granicu. Ja, pogledajte, evo, formular. Samo lično možete u banci zatvoriti račun gde kaže mora da potpiše klijent i mora da potpiše menadžer. Onda ovde ima 1000 detalja. Svaki račun šta hoćete s njim da se uradi. I tako dalje. Znači, to je velika papirologija. Drugo, bilo kakav transfer velikog novca mora da se prijavi. Znači, to ne može da ide tek tako. Drugo, oni... Da li ste vi pomerali novac sa tog računa? Ne, nikad ga nije pipnuo, ali je smatrao da štedi za penziju. Pipnuo nije jedan cent. Za penziju, za školovanje dece, za... Tako da, ovaj... I ponovo imamo razgovor sa gospodinom Orstom. Ja mu kažem ovako. Imate vremena do ponedeljka, do podneva. Ne da mi vratite novac, jer znam da treba da odradimo neki posao. Ja nisam nerazumna. Ali očekujem do ponedeljka do 12 da mi krenete da mi zakazujete sastanke da radimo na slučaju. Jer ja znam po zakonu da su oni dužni da prijave krađu. Pa sam ja mislila ići ću tim redom. Ja ću njima da prijavim da sam pokradena, oni će da prijave policiji, radit ćemo sve zajedno, novac moraju da vrate. Jesu li oni prijavili krađu? Ne, mi smo prijavili krađu tog ponedeljka, pa lepo otišli smo u policiju sa pismom Vere Schreiber, sa dokumentacijom koju su... To je pismo gde gospođa tvrdi da ste vi zatvorili račun, da ste podigli novac i prodali deonice i tako. Da, i da je sve to uradio usmeno, jer se to kod njih tako radi. Kako je moguće da se u jednoj banci usmeno daju nalozi? To nije moguće ni u jednoj banci. Jer kako oni sebe sutra da zaštite? Zamislite, ja uđem u neku banku kod nas i kažem platite mi struju 10.000 usmeno. I sutra kažem zašto mi niste platili struju, rekla sam vam da platite ili šta ste to uradili, gde su mi pare? Zašto ste mi uzeli 10.000? A ona kaže, žena, pa rekli ste mi da platim struju, ko vam je, gde vam je nalog? Znači, vi sa tim pismom odlazite u policiju? Sa pismom, sa pasošem
i sa tom priznanicom i sa čitavom tom hrpom papira gde su oni radili, ulagali u Walt Disney, u neke razne fondove i tako dalje, što su preko noći prodali tog februara i tu si izgubio novac. Ili vi kad povlačite znači, vi imate, novac... Znači imate uvid u februar mesec, je li tako, 2009. Da, godine? Da, da. Šta se desilo od februara 2009. godine? Februara 2009. godine je, mi sumnjamo, menadžer banke sa trećim licem koje je ušlo u banku, mi znamo sad koje, nismo znali koje, nismo znali koje ni menadžer. Oni su sakrili, evo ovako su dali. Sakriveno da mi ne vidimo ko je menadžer, ko je kontrolor. Zašto sakrivate ime? Pa valjda on treba da zna kako se zove. Ako je bio u banci, zašto sakrivate ime menadžera? On mora da zna ime menadžera i kontrolora. To je menadžer gospodinovog računa, je li tako? Ovo je menadžer, ovo je kontrolorka. Znači imate pokrivene potpise? Potkrivene da... potpise da se ne bi... Zašto? Da se vratimo na priču, kako ste otišli vi u policiju, šta ste vi prijavili tada? Mi smo otišli u policiju, suprug je rekao, već smo pre toga bili, međutim čovek je odgovorio, jao, nije to dovoljno sa tim prvim pismom iz 2009. Jesu oni bili deo i Credit Suisse, ali vi ste pitali za Clariden, pa sad ona se pravno može malo pokriti, gospođa Vera Schreiber, pa... Ajde da vidimo, zvaću ja banku, stisnuću ja banku da oni vama daju vašu dokumentaciju. Strpite se, pa onda ako mislite da ima krivičnog dela, dođite kod mene pa ćemo da radimo dalje. On tako i radi. Oni nazovu, posle određenih opet pisanja, pritisaka, trajanja, daju tu neku dokumentaciju. Naravno, suprug se šlogira kad vidi potpis na priznanici iz februara 2009. Ovo nema veze s njegovim potpisom. To je neko tačno iz dva dela, vidi se da ne pričam tako dalje. Pismo banke uz tu dokumentaciju da je on lično bio, naložio usmeno. Da se dolaz podigne i da se prodaju deonice. Da je on to prebacio novac na taj račun. Oni ne kažu čije, ali... Ja kažem, a zašto je krio, on bi trebao valjda da zna gde je prebacio novac, ako je on prebacio novac. I takođe priznaju da niko nije bio ovlašćen. Mi sa tim papirom, sa ovim falsifikovanim potpisom, sa dokumentacijom kojom smo dobili i pasošem iz te godine, i prethodnih godina, i posle tih godina, i tako dalje, odlazimo u policiju kod istog tog inspektora, zovemo ga prvo telefonom, zakažemo zato što mora prevodilac da dođe. Suprug je ukupno davao 7 sati izjavu, ali je čovek bio vrlo jednostavan. I jedino je policija radila logično i jednostavno, a to je bilo sledeće. Rekli su... I brzo završili. Jel tvrdite da niste bili? Ako lažete, znate da je krivično. Kaže, znam. Tvrdite da nije vaš potpis. Ako ustanovimo da je vaš, to je krivično. Kaže, znam. Uzeo je izjavu, postavljao mu je pitanja kao vi sada. Dao mu je da veštači potpis, pisao je tekstove, potpisivo se, pogledao je pasoš, verovatno je proverio, oni imaju svoju bazu podataka, ko kad ulazi u Švajcarsku ili ne. Oni tad nisu bili u Šengenu, da ste vi mogli da uđete u Austriju, a da stignete u Švajcarsku. Jesu oni ušli 2008. su imali granicu i morali ste da imate Šengen vizu. Moj suprug nije imao ni vizu, ni pečat, niti imao Šengen vizu. Tako da uopšte u Šengen zonu nije ni ušao tada. On čovek nam je rekao kad je sve to skupio, negde otprilike, ovo je moja lična impresija, ali ga je bukvalno bilo sramota, i rekao je ovako, nešto nije moglo da se desi pre 30 godina, molim vas idite kući, jer je video da smo mi van sebe. Ja sam protestovala ispred Credit Suisse, isto ovako kao što sam ispred ambasade sa transparentom. Isto. Molim vas, kaže, pustite me u miru samo da završim svoj posao, da mi ne biste kvarili, da ne biste odavali neke stvari gde ja pokušavam njih da uhvatim na ovo ili na ono. Idite kući, poslušajte me,
da radim, da završim, da predam tužiocu. Mi nismo hteli da idemo kući, Cirih je preskup, pozajmili smo novac i ostali nekih 100 km dalje odatle u Nemačkoj, u jednom malom gradiću, Willingenu, Airbnb, soba, kreveti, da vam ne pričam kakvi uslovi, sve nas troje. Moja majka ostala sa mlađim sinom ovde u Beogradu, čekajući i išli smo povremeno, pisali im pisma. Niste nam dali kopiju pasoša osobe koja je bila tad u banci, da vidimo, jer oni moraju da vode dnevni klijenta. Dajte nam sa kog telefona tvrdite da vas je Srđan Veljanović svih ovih godina zvao. Dajte nam mail ili faks sa kog vam je pisao. Nikad nismo dobili mi nikakav odgovor. Da li nakon predaje dokumentacije tužilaštvu optužnica bude dignuta ili ne? Gospođa Mirjam Ernst je dobila slučaj i ona je... Ona je tužiteljka... Jeste kanton u Cirihu. Tužiteljka, ona je dobila slučaj. Ja sam vama to pokazala juče prekjuče, vidite, ovo je, ovo su sve i naši mailovi i čuda, samo da ja to nađem. Ona je napisala da je nepoznato lice bez ikakve sumnje, bez Srđanovog znanja, volje, saglasnosti, uradilo sve navedene radnje i uzelo sav novac, prodalo deonice i prebacilo na neka dva nepoznata, tad nepoznata lica. Znači, ene lice koje uradilo je bilo nepoznato. Znači, ona je na osnovu tih dokaza podigla optužnicu u kojoj tvrdi da je nepoznata osoba ušla u banku, podigla novac. Jeste, u saradnji sa nekim iz banke. Jel tako? Jel ne možete, vi ne možete ući u banku ako vam banka ne pomogne. Znači, slučaj je napokon dobio neku priču. Pa da vam kažem, mi smo 24. juna je ona napisala ta, evo ga, ja ovde imam prevod. Znači, ovde imam prevod, 24.6. prošle godine ona je izdala zvanični nalog. Ja ću sad ukratko da kažem, gde ona tu govori da je nepoznati počinilac se optužuje da je februara 2000. godine u ime oštećenog Srđana Veljanovića potpisao dokumenta banke bez znanja, volje i saglasnosti Srđana Veljanovića i na taj način je bio u posedu zapečaćene i dokumentacije i da je ispraznio račun, da je prodao deonice i da je prebacio na neka dva za sad nepoznata računa. Dokle je stigao taj slučaj? Da li dalje, da li se dalje rešava ili je dobio neki epilog? Šta je ovde još, samo ako mi date sekund, ovde je jako bitno da ona ovde spominje kako postoje indikacija da banka raspolaže tim sredstvima koje je stekla direktno ili indirektno putem krivičnog dela. Ovde bukvalno znači govori ono što jeste logično, da prema nama krivac, odnosno Srđanu Veljanoviću, može biti samo u prvom redu banka, jer on sa bankom ima pravni odnos, tačno je potpisao ugovor, poverio novac i niko nije mogao bez pomoći banke da uđe i da taj novac prebaci bilo gde. Znači, i ona ovde, ona njima nalaže šta sve fali od dokumentacije da da, čak im kaže ako banka odbije da da dokumenta, javni tužilac može pokrenuti krivični postupak zbog nepoštovanja ili izreći novčanu kaznu. I tu im još sad traži dokaze o prenosu, dokaze, tačnije naloge, pošto oni naloge nisu predali. Kažu da nalog nema, da je on to sve uradio usmeno. Dala im je 15 dana rok. Nakon toga, greškom, ne znam sad slučajno ili namerno, nama stiže mail našem advokatu da se ne ljutimo na banku što nam je račun zamrznut, da je ona zamrzla račun. Jer je po njoj neosnovanim i nelegalnim radnjama novac stigao na njegov račun. U stvari, ona navodno greškom se obraća advokatu te treće osobe, pogrešila je navodno advokata. Jel mislite da je greška ili je... Ja sumnjam da kod njih ništa nije greška. Ja mislim da je to bio neki način
da ona njemu kaže ko je to, pošto je ta osoba nama, nažalost, tada otkrivena, a poznata. Mislim da, sumnjam, ne mogu da tvrdim, da je ona to, i imam mail gde se onda izvinjava da je pogrešila advokata i rekla je, molim vas, nemojte reći toj osobi u cilju istrage da ne bi znala da je jurimo. Nemojte saopštiti ovo što ste čuli od mene, da je račun zamrznut. To je nevjerovatna priča. Vi greškom tužioca dolazite do informacije ko je vas pokrao. Da, da, da. Ja, ta treća osoba, još uvek ne znamo menadžera, ali ta treća osoba koja je ušla u banku gde je završio novac. Greškom. I ona se izvinjava. Ja imam email gde govori ko je... I nemojte se ljutiti, ja sam zamrzla račun, nije banka, pošto vjerojatno ta osoba zvala i pravila scene u banci i tražila novac. Ja sam zamrzla i nećete dobiti novac, morate doći na saslušanje i ako ne budete sarađivali, nikad nećete dobiti novac. E, onda se nam se izvinjava, pošto je naš advokat nas zvao hitno na sastanak i rekao, zašto krijete od mene da imate još neki račun koji vam je blokiran? Mi kažemo, pobogu, kakav račun još? Tu je advokat bio zbunjen. Da, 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 čovjek je mislio da mi njemu ne govorimo istinu, pošto je najvažnije mu bilo da zna istinitu priču da bi mogao da nas zastupa. Međutim, mi mu objašnjavamo da to nema veze, da je ona ili pogrešila ili da je pita. Stiže mail, jao, izvinite, molim vas, ja sam pogrešila, ja sam mislila da ste vi advokat te i te osobe, ali molim vas, nemojte joj reći u cilju istrage. A vaš advokat je već vas obavestio. Naravno, naravno, mi smo imali sastanak, jer pre nego što je njoj pisao, ona zove misleći da smo mi njega lagali. Da moj suprug ima još neki račun i da je moj suprug nešto napravio, jer smo čoveka tek unajmili. Razumete, priča je potpuno nevjerovatna svima. On čovjek je 30 godina advokat, uopšte mu nije jasno bilo cijela ta situacija. Vi sad znate ko vas je pokrao u saradnji sa još nekim? Jest, menadžer. Ali slučaj i dalje nije rešen. Ne, ne. Šta se dešava? Ona polako od tada sve manje u mailovima spominje banku. Znači, polako, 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 dogovorite se, a što se vi ne biste mimo suda dogovorili sa tom trećom osobom? Koju vam je ona već uputila koja? Jeste, koju nam je otkrila kao slučajno. Zašto vi da se dogovarate sa trećom osobom? Jeste li vi sa tom trećom osobom, za koju ona tvrdi da vas je pokrala, napravili neki dogovor, ugovor? Ne, ne, mi smo rekli, ta treća osoba nas ne zanima, ona nije imala ovlašćenje ni za šta, niko nije mogao da zatvori račun, samo Srđan Veljanović, čak i dok je račun bio aktivan, dok ga nisu pokrali i zatvorili, ni ta osoba, ni niko drugi nije imao punomoć da radi bilo šta po tom računu. Znači, niko. Nas ta osoba ne zna. I mi njoj, znači desetine mailova, pišemo da nas ta osoba ne zanima. Ona nudi da se van sudski, moj suprug sa tom osobom dogovori da ta osoba vrati no. I banku polako... Ali to nije cifra od 100 eura, koliko je otprilike ta cifra? Između ostalog, suprug traži, pošto je ona rekla da je dobila dokumentaciju još jula, avgusta prošle godine koju je tražila od banke, verovatno je nešto dobila, nešto nije, ja to ne znam. Moj suprug prvo nudi se da ide na jer ona je odmah dobila, tražila imena zaposlenih koji su ovih prikrivenih. Moj suprug, pretpostavljajući da ona je dobila imena, to joj i kaže i nudi se, evo godinu dana i jače, da ode za Švajcarsku, da se suoči sa bilo kim iz banke iz tog vremena, da se suoči sa menadžerom, menadžerkom, mi nismo znali ni da li je muško, ni da li je žensko, ne znamo ko je. Je li vam tužiteljka i to otkrila? Oko nove godine mislim da je bilo da je otkrila ime i prezime osobe. Čak je otprilike zove okrivljenom, osumnjičenom, da je, i nema ko, iskreno, to je moje, ovo je moje sad subjektivno, ja nisam ni pravnik, ni tužitelj, ali nema ko, jer vi radite sa svojim menadžerom, ne radite ni sa direktorom banke, ima tu kontrolor, ima tu, zna se kako to ide, to je mnogo ljudi uključeno, ali bez menadžera to ne može da prođe.
advokat kog je naš odavde advokat unajmio u Cirihu. S njom se sve čuje telefonom, pita da li bi se, on čovjek pita da li bi se Srđan suočio sa, kaže, menadžerkom, žena je, dobijemo ime i prezime. Srđan kaže, ponavljam vam ponovo, prvi put čujem za nju. Nikad je video, nisam, ne znam ko je ta osoba, hoću da se suoče. Dajte mi da vidim šta ste dobili od dokumentacije, hoću da dođem da me saslušate. Pokažite mi dokumenta da se izjasnim po novoj dokumentaciji. Ili inspektor u policiji je rekao, sve što tužilac bude dobila novo, meni će dati nalog, ja ću da odem da to dobijem i vi morate da se izjasnite po svakom novom dokumentu, po svakoj novoj situaciji. Stiže mail, gospođa se brani ćutanjem, jer ne sme da priča bez njegove saglasnosti, sad odjednom. Imam pismo, isto mailom, ona kaže, možete... Koja konkretno gospođa? Menadžerka vašeg računa? Jeste, menadžerka njegovog računa. Traži saglasnost Srđana Veljanovića. Naš advokat piše mail sa Srđanovom izjavom, da Srđan ponovo ponavlja, ja tu gospođu nikad video nisam, ali ako vi, gospođo N, tvrdite da je ona bila menadžer mog računa i da je ona uradila to za što se tereti, ja dajem punu saglasnost da ona apsolutno priča sve što zna o mom računu. Znači, i za pričanje o računu potrebna je dozvola, tako? Naravno. Vi ako uđete u banku i neko vam samo kaže da Srđan Veljanović ima račun u banci, ta osoba koja vam je rekla po ustavu Švajcarske ide na 5 godina u zatvor. Znači, ne sme se otkriva ništa. Ime klijenta, ništa. A kamoli da se priča ništa. O računu. Vi ste za njoj dali odobrenje, tako? Da ona govori o računu. Je, i o tome šta se desilo. Jel? Šta je se desilo tog februara? Pa makar rekla, bio je Srđan, bio je kod mene. Ona ima pravo da kaže šta hoće. Nikakav problem. Imaju da pravo da se brani ćutanjem, ali ima i dokaza. To ne znači da ćete izbeći kaznu ako ste napravili krivično delo, to što izađete na sud i ćutite, je li tako? Znači, to je van svake pameti. Ona 3 meseca ćuti da bi nas advokat obavestio da je opet sticajem po meni sumnjivih okolnosti njeno saslušanje bilo zakazano za 17. mart, ali da zbog vanrednog stanja i COVID-a je to odloženo. Čekamo da počnu da rade sudovi ponovo. Dobro, mi umeđu vremenu pišemo opet. Ona stalno insistira opet i dalje uporno piše da se dogovori sa tom trećom osobom mimo suda, a mi uporno pišemo ne, banka je krivana, samo zašto ne kažete banci da se dogovori s nama? Mi hoćemo settlement. Ajmo da sednemo za sto. Da vrate novac, da plate odštetu, naći ćemo neku, razumete? Hoćete settlement za odštetu ili settlement za uopšte vaš novac? Novac moraju da vrate i kad dođe do suda moraće da vrate svaki cent. A oko odštete i oko toga šta su nam uradili, to možemo da razgovaramo. Rekli smo, otići ćemo na kraju i u medije. Ja sam počela tamo da protestujem, počela sam ovde. Credit Suisse Victims, rekla sam im, ima online sajt, oni pomažu žrtvama Credit Suisse-a, priče su neverovatne, spremaju isto članak za inostrano tržište i isto emisiju. Ona ćuti. Uglavnom, ili nam nešto odgovori, pa jedan od mailova je prosto i smešan od jedne tužiteljke koja treba da bude, jel, neki... Kako glasi taj mail? Reprezent. Jel baš nema nikakve šanse da se vi nagodite sa tom trećom osobom mimo suda. Znate, jel ako vi se ne dogovorite, dugo ćete čekati na vaše pare. Znate, meni malo to liči kao na neku ispod malo upakovanu pretnju. Znate, i kad su sudovi proradili, ona nama saopštava kako gospođa menadžerka ima pravo da se brani i ćutanjem, što može svako da se brani, i onaj ko je ubio nekog. Da li se nevini brane ćutanjem? Ja vam kažem, svi beže,
i bankari i menadžerka i ta treća osoba, niko neće da dođe da se sasluša. Jedini ko trči u policiju i moli tužilaštvo na saslušanje je Srđan Veljanović. Ja mislim da to govori dovoljno. Kad su sudovi proradili, počeli da rade, gospođa Ernst nam saopštava da je menadžerka Srđanovog računa priložila dokument da je trenutno psihički nepodobna za saslušanje. Tako da opet bi najbolje bilo da se mi dogovorimo sa tom trećom osobom. Zanimljiva priča. A i kada, to, da li ima negde napisano kada će opet biti podobna? Da, mi smo pitali šta to znači. Hoćete nam objasniti šta to znači? Trenutno je nepodobna. Opet on hiljaditi put traži da dođe. Da li je trenutno u tom momentu ili trenutno na neki period? Da li ima nekog objašnjenja za to? Ne, ne. Mi je pitamo, ona samo kaže, znate, to će dugo da traje, verovatno, bolje se dogovorite. Inače ćete dugo čekati na pare. Eto, uvek na tome insistira. I zadnji mailovi, ni B od banke. Banka, kao da mi nismo banci dali pare. Kao da nema, evo ga, ugovor sa bankom, ima papira koliko je položio. Da li ste vi pokušali sa vašom dokumentacijom, sa svim tim koji imate napismeno, da odete do suda u Strasburu? Doćete do suda u Strasburu? Pa, otići ćemo sigurno i tamo. Ali iskreno da vam kažem, bila sam ubeđena, valjda sam živjela u toj iluziji, nažalost, Švajcarska je po meni neistinito stvorila imidž koji ima ili ga izgubila. Možda ga je imala pa ga je vremenom izgubila. Stvari su se možda promenile. Ja sam bila ubeđena sa dokazima koje imamo i sa tim što je policija završila za 3 nedelje. Jer je vrlo jednostavno, 21. je vek, vi ćete sve da veštačite. Banka ima kamere i snima i video i audio i ako ste vi ušli u banku imali sastanak, sve je snimljeno. Znači vi ne možete nikoga. Drugo, kaže, hvala Bogu što smo stranci, pa morate čak i da budete registrovani. Pogotovo te 2009. Znači ne možete ući. Sad su išli avionom, imate pečat da li ste ušli, kad ste ušli, kad ste izašli. Znači čak oni preko advokata su nedavno izjavili da se Srđan Veljanović i Uroš Veljanović, sin stariji, pojavili u banci prvi put tek aprila. A mi kažemo u redu, kažemo tužiocu, tražite im kamere i snimke od januara. Tog i tog datuma, u toliko i toliko sati. Ili imamo sve zabeleženo, mi smo sve pisali. Znači vi ne vidite razrešenje, odnosno ne nazirete kraj rešenje vašeg slučaja? Ne, iz kog razloga? Zato što ona insistira na dogovaranju sa tom trećom osobom. Ta treća osoba joj je još, ona je izjavila, još pre 6-7 meseci izjavila da neće doći, isto navodno zbog zdravstvenog stanja, na saslušanje, da se mnogo toga i ne seća, i ona bukvalno godinu i nešto dana tu osobu, što je moguće preko međunarodne pravne pomoći ili Interpola, saslušati i ovde. A kako je vaša reakcija na to kad vas uporno ubeđuje da se dogovorite sa tom trećom osobom? Da li ste vi razmišljali o tome da se dogovorite u nekom momentu? Da vam kažem, u jednom momentu čak je naš advokat bio, advokat iz Ciriha, imam isto pisano, navodno ljut, naravno otkazali smo mu saradnju, navodno ljut, vama izgleda samo bitno da neko ode u zatvor, nije vam bitno da uzmete novac. Ja kažem, da, meni je bitno da uzmem novac, naravno, ali kako idu događaj? Ako bi Srđan pristao da se dogovori sa tom trećom osobom, što biste i vi verovatno rekli, pa šta vas na kraju briga, neka vam vrate novac, živite život i budite mirni. S obzirom u kakvoj se situaciji trenutno nalazite, koliko sam upućena, živite u invalidske penzije vašeg supruga? 24.000, od toga prima samo 8.000, dužni smo i ružni infostan, poreze i ostalo. Ali najiskrenije, mislim, ovo možda neko može da misli da se... Juče mi je majka poslala penzioner 60 evra iz Crne Gore. Sin stariji nam pomaže. Sin stariji radi, živi sa snajom, odvojeno, oni nam pomažu.
pišemo čekove za hranu, on naravno da ima šanse bilo šta gde da radi. A šta bi se desilo tog momenta kada biste vi seli i dogovarali se sa tim trećim licem? E, to je ono što ona... Do koga ste nelegalno došli? Da kažem, jer nije vaša greška to što ste nelegalno došli. Ne, to je greška. Ima mi mail čak izvinjenje. Znači, šta bi moralo da se desi? Znači, oni se dogovore. I ta osoba kaže, ok, vratit ću ti sve što sam ti uzeo i vratit ću ti kamatu i vratit ću ti, ne znam, napravi neki dogovor. Jel mi smo uvek u životu bili, znate ono, čak i malo popustite, ali imajte mir i živite svoj život. Međutim, prvo, zaista sa tom osobom nemamo ništa. Druga pravna stvar, koja je mnogo važnija, on bi morao da povuče krivičnu prijavu da bi se ta sredstva oslobodila, da. A onda nema krivice banke. On povlači krivičnu prijavu. A smatrate da je banka kriva? Ne, samo je banka, za nas je samo banka kriva. Jasno. Znači, samo banka. On je ozlojeđen što je ta osoba to uradila, ali nas to ne zanima, jer je banci su poverene pare. Čak ni menadžerka kao menadžerka, to su nam svi advokati i menadžeri objašnjavali konkretno, ni to vas preterano ne zanima, jer nju je zaposlila banka. Svatate, ona je u sistemu banke. Drugo, njihov sistem privatnog bankarstva je vrlo složen. Vi ako hoćete da prebacite pare, pošaljete mail, vaš menadžer mora da vas zove, da proveri da li ste to vi. Pa da upiše u dnevnik da ste vi zvali u toliko i toliko, ako ste bili, kad ste bili, da uzme kopiju pasoša, da se potpišete. Ona nama ne da vidimo sve to. Ne da vam uvid, ne da nam ono uvid. Što tvrde da ste vi uradili. I hoćemo kompletnu cifru, hoćemo papire. Kaže, zovite me, saslušajte me. Saslušavajte me 10 dana. Molim vas kada dođe. Da li ste se, izvinite što vas prekidam, da li ste se obratili još nekoj instituciji za pomoć? Kod ombudsmana smo se žalili 150 otprilike puta. Zadnje što su odgovorili je bilo da, pošto smo predali, u momentu kad smo već predali, kad je otišlo u tužilaštvo, da oni više ne mogu da pomažu, a nisu ništa u suštini ni pomogli. Iskrena da budem. I znamo da oni rade za... više za banke nego za, to je opet moja sumnja i takav sam utisak imala. Oni mi jesu dali neke sitne smernice, nešto šapnuli na uvo, ali u suštini nisu mi ništa pomogli, a trebali bi da zaštite klijente. Da li ste se obratili ambasadi u Beogradu, švajcarskoj ambasadi u Beogradu? Jesmo, sin je na dve adrese koje je našo njihove, e-mail, poslao dva e-maila, im par meseci, nismo dobili nikakav odgovor. Čak znate ono, bar da vam napišu, dobili smo vaš e-mail, prosledit ćemo nadležnom organu ili šta već. Ne. Nič. Zašto ste vi, šta ste vi radili ispred švajcarske ambasade? Pa prosto, sad ću da vam kažem, znam da ovde u Srbiji protest kao protest nekog preteranog efekta nema. U stvari ispalo je da ima, pošto sam, eto, sticam okolnosti upoznala i vas. I mnogo vam hvala. Ali mi je bilo jako bitno, baš zato što nisu hteli da mi odgovore, a trebalo bi da pružaju i neku pravnu pomoć, pa možda i neku medijaciju, pa i da naprave neku saradnju i da vas ili prime, saslušaju, pošto vas prosto ignorišu, jer su mi rekli, a vi sa Balkana, u kancelariju, u sred Ciriha, šta vi hoćete, Srbija, vi iz Srbije, znaju da je to u Srbiji. Ja sam gospodinu rekla, nemojte S od Srbije da spomenete, jer u najobičniju banku gde devojka na šalteru radi, vi sa tuđom ličnom kartom ne možete da podignete ni 10 dolara. Ovo se nije desilo čak ni u Srbiji, o kojoj se priča, ima, znamo svi kakva nam je država i znamo da ima problema, sve to stoji. Ali se ovakva stvar čak nije desila ni u Srbiji. Žalili smo se FINMI, oni daju dozvole bankama i tako dalje, ignorisali su nas isto u Cirihu.
E, kad smo prijavili policiji, pa smo se ponovo žalili firmi, onda smo dobili odgovor i na prvi mail i na drugi mail, isti, primili smo vaš slučaj, izvršit ćemo istragu. U stvari, sama tužiteljka treba da prijavi firmi, ali mi smo prosto želeli da to uradimo i sami. Prijavili smo ambasadi američkoj u Švajcarskoj, i postoji određena organizacija, ja to SIN zna kako se zove, kojoj se prijavljuje nelegalno trgovanje dolarom na američkoj berzi, jer se, kako sam ja razumela, sada ne bude 100% da je tako, dolar je vlasništvo Sjedinjenih Američkih Država i svako nezakonito i nelegalno trgovanje na berzi, prodaja bez nečijih znanja, falsifikovanim potpisom je krivično delo i oni vode istragu o tome. Tako da smo i to prijavili. I evo šta nam je ostalo, posle mog protesta ispred ambasade, napokon se javila gospođa Ernst. Nakon koliko vremena? Pa čim smo završili snimanje. Nakon od posljednjeg njenog javljenja ja sam pisala njoj svaki dan mail otprilike nedelju i po dana, a ona se nije javila 3-4 nedelje. Prvo znam da je bila na godišnjem odmoru, jer stigne automatska poruka da je na godišnjem odmoru, a zadnjih tih 10 dana nije se vraćala automatska poruka. Ja sam nastavila da joj pišem šta se dešava, da li ste uputili zahtev da saslušate tu osobu, jer ona stalno joj nešto fali i neko joj fali da završi. I u početku joj je sve bilo jasno, a onda joj ništa nije sad jasno. Da li misli se time što vršite pritisak mailovima na tužiteljku da će doći do nekog rešavanja slučaja? A znate kako, ja moram da je pokažem da sam uporna i moram da je pokažem da mi sa Balkana, nažalost genetski, nažalost za neke stvari nije dobro što trpimo mnogo, znamo za koje, da sad to je potpuno druga tema, ali za ovu stvar loše se informisala očigledno, možemo mnogo da istrpimo. I ja sam uporna i ja ću pisati njoj, mi smo se žalili čak i njenom šefu, mi ćemo se žaliti ministarstvu da bismo imali traga, pisat ćemo svima mailove, sprema se, kažem vam, članak za inostrano tržište, mi nećemo stati. Ja ne moram da jedem, ja ću da budem gladna, ali ja ću istinu na kraju ipak da isteram. Ovaj čovek je, da ne misli neko, nije to onaj izraz koji se u narodu kaže kad neko puno radi, on je zaista mokrio krv na minus 25 u Rusiji. Hoćete kaže da je krvavo radio i zaradio? Ne, nego je bukvalno mokrio krv jer je bio na minus 25. A da, plus toga ga je krvavo zaradio. Drugo, kako god ga zaradio, možda dobio na lutriji, to je njegov novac. Nema pravo niko da ga koristi. Oni mora da ga vrate. I šta mi zahtevamo od nje? Mi smo rekli, gospođo Ernst, kako nas savjetujete da se dogovorimo sa tom trećom stranom koja za nas apsolutno nije bitna? Mogu je da bude bilo ko, to nas ne zanima. To je vaš propust. To je vaš propust. Vi ste napravili propust, vi to mora da platite. Kao vi meni date haljinu i ja je pocepam. Pa šta je? Ko će da plati tu haljinu? Pa ja ću da platim haljinu. Ko će drugi da plati? Da zovem komšiju da plati haljinu? Pa ne može, zna se kako to ide. Svaki pravnik koji sad gleda, svaki menadžer koji gleda, svaki bankar koji gleda, potpuno mu je jasno o čemu priča. Znači, mi želimo da ona savjetuje banku, da ona završi svoj posao, da radi svoj posao, da savjetuje banku da vrati novac, koji je već zamrzla i konfiskovala i zna cifru i drži sve papire, da ovog čoveka sasluša, suoči sve. Mi trčimo tamo. Samo da pozove. Peške ćemo da dođemo. Jer mi govorimo istinu. Ovaj čovjek je žrtva. I verujte mi, ostavili su nas sa nula i verovatno misle, pošto imamo nula dolara, da ćemo negde u jednom momentu kvrcnuti, popustiti i reći dobro, daj šta daš. Neko ovaj čovek da šta god, nema veze, banka, sad ne mogu više. A vi ste uporni u tome da istrajete do kraja? Ja mogu. Evo da kažem, njega štitim,
a njega štiti maksimalno, sin radi pravne stvari, čita, informiše se, ja sam borac, mlađi je, bavi se košarkom, njega smo sklonili zato što prosto dete nešto, mislim, žao mi je ovog starijeg isto što se muči, razumete, radi negde za 30-40 hiljada dinara i od toga nam pomaže. Od toga nam pomaže. Ali ja se predati neću nikad. Ja sam rekla, imam snimke, znam da je krivično i to ću da pustim u javnost. Ja ću da odem u zatvor. Tamo ću da imam bar 3 obroka dnevno. Gospođa Ernst nije i banka, nije svesna da nikada stati neću. Dok se ovom čoveku ne vrati njegov novac. Ne tražimo tuđe, samo traži svoje. Vi u potpunosti podržavate svoju suprugu. Naravno, naravno, sve što je rekla istinito možemo da pokažemo papirima, crno na belo. Samo sam teo da kažem da ću posle ove emisije danas, da posle idem ispred švajcarske ambasade da protestujem štrajk glađu, jer kući nemam šta da jedem, pa kad nemam šta da jedem, da gladujem ispred švajcarske ambasade koja mi je ukrala novac. Tako da, eto, samo sam to hteo da kažem, da odmah posle sada vaše emisije idem ispred švajcarske ambasade. Ja sam iskreno protiv, jer on vrlo brzo će to da utiče na njegovo zdravlje, ali on je apsolutno rešen, jer je očajan. Ja nemam izbora. Jer je očajan. Mislim da smo pravno sve, mislim da smo završili. Da što se tiče vaše strane, vi smatrate da se sve uradili. Ostalo nam je samo medije, ovako, mediji, protesti. Protesti i to ja i radim. Jel mi smo spremni na, mi smo spremni na svako saslušanje, mi smo spremni na svako pitanje. Stvarno više ne znamo šta ćemo da radimo. Sve što traže mi ćemo da uradimo. Mi ne bežimo, svi drugi beže. Odjednom su svi ludi, dementni, bolesni, nikoga nema. Samo je on tu i on hoće da se sasluša i on hoće da vidi. Evo, ne može. Samo on ne može i njega ne želi. Prvo je tvrdila da je sve lepo jasno objasnio i da ne treba, a onda je prestala da odgovara i samo da ga tera da se dogovara sa tom trećom osobom. Koliko smo shvatili, vaš jedini cilj je da vratite vaš novac. Tako, naravno. Šta bi drugo bilo? Šta bi drugo bilo? Gospođa Ernst da otvori predmet, banka da vrati što je, da pokažu sve potpise, sve transakcije koje su otišle, a otišle su, ja sumnjam, na isti taj račun na koji je otišla zadnja transakcija, sigurno imam razloge zašto. U kojem transakciji ste vi upućeni? Samo u zadnju. Koja je iznosila koliko? Milion franaka. Da imamo i... Milion franaka. To je transakcija iz koje godine? 2009. I da li je vama, evo sad logično, pitam uopšte i gledalce, da li je vama logično da 2000-te uložite 800.000 dolara, što je neki ekvivalent danas više od možda milion dolara, i da imate ovako torbu gde banka posluje, ulaže, izvlači novac, dobija zaradu, menadžer radi, i da onda 2009. završite isto sa milion dolara. A umeđu vremenu i još novca otišlo. A legalo, zarađivalo se. Radilo, da li je to normalno? Mislim, prosta matematika. Pitajte prvaka, drugaka, dajte mu tekst pa će da vam reši. Naravno. Reći će nemoguće. Znači, jednostavno moramo da vršimo pritisak na njih, moramo da skrećemo pažnju javnosti. Mnogi ljude su oštetili ovako. Ovo mora da se stane na kraj. Ja kažem, da li su oni uvek bili takvi ili se to nešto promenilo, kad uzimaju pare, onda su divni, bajni, sjajni, možete i da se marsovac, a kad tražite pare, jao, pa vi ste Balkanac, pa vas tretiraju kao da ste kriminalac, a ne oštećen. Umesto da sagnu glavu, da ih bude sramota i da kažu, joj, dajte da rešimo što pre, izvinite, molim vas. Ja da vama napravim neku štetu, ja bih vas zvala pa bih rekla, joj, ajte da se dogovorimo, izvinite. Zgazite čoveka na ulici pa kažete, ja oprostite, molim vas, izvinite. Zato ste ovde, da se vaš glas čuje. Hvala vam najlepše, šta da kažem. Hvala vama na gostovanju. Na poverenju. Hvala.
Hvala na šansi da kažemo. Svako dobro. Takođe, prijatno. Dragi gledaoci, nadamo se da će porodica Veljanović doći do istine, do rešenja njihovog slučaja i da će njihov glas daleko da se čuje. Hvala vam.